Nažalost, Srbija se nalazi u teškoj ekonomskoj krizi i moramo da iskoristimo sve resurse koje imamo da pre svega pomognemo najsiromašnijima. Ja mislim da je socijalna situacija mnogo gora nego što čak i statistika govori. Da u unutrašnjosti Srbije, pre svega u istočnoj i južnoj Srbiji, imamo siromaštvo koje je do sada nezabeleženo, da ne samo da ljudi ostaju bez posla, već se suočavaju sa nemogućnošću da obezbede elementarna sredstva za život. I mi smo krenuli ponovo u obilazak svih tih opština, bili smo u Doljevcu, sada idemo u Gadžinom Hanu i Crnoj Travi, da pomognemo, da pružimo prvu pomoć bar ljudima. Nećemo rešiti sve njihove ekonomske i socijalne probleme, ali da na taj način pokušamo da gasimo bar požar.